Zašto idemo na asfalt? Zato što je Beograd dobio drugo tečno drvo, odnosno prečišćivač vazduha, koje je postavljeno na Terazijama. Kako ono izgleda, kako funkcioniše i da li se pored njega lepše i lakše diše? Odlučila je da proveri naša Danijela Lazović. Danijela, evo vidimo tečnost, još da nam pokažeš gde je ta lokacija tačna. Pa evo, Nena, malo da vidite, da uživate malo u ovom divnom pogledu, jer ne znam da li uživamo baš u vazduhu. Vazduh je u Beogradu zagađen, inače se ovo tečno drvo nalazi na Terazijama ispred broja 45 i ovo je pa naučno otkriće ili dostignuće naših istraživača sa Instituta za multidisciplinarno istraživanje. I to je prosto jedan novitet za urbane sredine, kako i na koji način da pročiste svoj vazduh na ovako prometnim mestima. Ali svakako više o ovoj temi razgovaramo sa doktorom Ljubodragom Vujisićem ispred Hemijskog fakulteta. Dobro jutro i hvala profesor što govorite za Probudi se. Pošto su inače u ovom akvarijum nalaze mikroalge, kažu da te mikroalge mogu da zamene drva koja su stara i do 10 godina. Da li zaista mogu da zamene ili šta stoji posledi toga? Dobro jutro svim vašim gledalcima, pa hvala na pozivu pre svega. Ovo istraživanje naših kolega sa Instituta za multidisciplinarne studije je u principu jedno aplikativno istraživanje i oni su uspeli da nešto iz hemijske čaše, hemijskog posuđa razviju do nivoa primenljivosti i ja bih volio da skrenem samo pažnju gledalcima da ovo apsolutno nije zamena za drvo jer prirodu ne možemo tako lako da zamenimo, već je stvarno jedan dobar način da se u urbanim sredinama gde nema prostora ili gde nema vremena da se sačeka, da se dobije jedna ovako neka pametna klupa sa USB punjačima, sa nekim dizajnom koji odgovara sredini i da mikroalge u tom slučaju zaista posluže da nam kao jedno veliko drvo ili kao 200 kvadrata travnate površine doprinesu kvalitetu vazduha, povećanju kiseonika u ovako već teškim uslovima. Meni je to interesantno što su oni uspeli da to razviju na nivou da te alge mogu da se koriste po ovako hladno vremenu, znači ta mala bića neće samo biti preko leta, već i u ovim hladnim vremenima. Kada nam je sve to naravno mnogo potrebnije. E, pa baš upravo je interesantno da ovaj akvarijum funkcioniše i na ovim niskim temperaturama. Da, eto, to je, kažem, jedan put naučnog otkrića od nekih eksperimenata, početnih, probnih. Oni su to postavili, ovo nije prvo drvo koje su oni napravili, Liquid Tree ili tečno drvo, kako su ga nazvali, je neki patent ili neka intelektualna svojina tog instituta i istraživača, tako da kolega Ivan Spasović, koji je vođa tog tima, on je u svom rodnom gradu u Smederevu postavio jedno ovde kod politike, evo ga, sada ga vidimo i na, tako reći, na Terazijama. A koliko ovo zaista može da doprinese zagađenju? Evo, na primer, pre nekoliko sati u Knez Mihajlovoj ulici bio je već i požar. Koliko zaista ovako tečno drvo može da prečisti vazduh? Pa, kao što sam i rekli, kao što i oni sami govore na osnovu njihovih istraživanja i procena, to je da to otprilike menja jedno drvo. Znači, jedno drvo je važna stvar, ali da bi to imalo nekog velikog efekta, mi moramo da poštujemo prvo svo, naravno, drveće koje nam je u gradu, pogotovo u gradskim sredinama, a onda da vidimo koliko ovakvih tečnih stabala na neki način možemo da inkorporiramo u naše gradove. To je malo možda jedna opaska da je to malo javnost je skrenula pažnju na ovo, baš pomoću nekih influencera, tiktokera iz inostranstva, tako da su nam oni više skrenuli pažnju na naše istraživače nego što smo se, da kažem, mi sami informisali o uspesima naših naučnika. E, to je tačno kada je reč o obrazovanju. Danas je Svetski dan obrazovanja o životnoj sredini, pa ja bih možda pitala, pošto ste vi sa Hemijskog fakulteta, šta to mi od hemija udišemo ili biste vi to nekako drugačije formulisali? Pa, mislim, mi smo jedan sveobuhvatan sistem i mikroorganizama i naravno zagađenja koje udišemo su primetna. Mi na Hemijskom fakultetu, na primjer, imamo jako važna istraživanja vezano za perfluorovana jedinjenja.
to su veliki zagađivači današnjice, tako da pokušavamo i da na ovaj dan malo skrenemo pažnju, da se vratimo prirodi, da se smanji zagađenje i da povećamo brigu o onome kako se prema hemijskim stvarima ponašamo, da vodimo računa, da ih nekontrolisano ne ispuštamo, već da protimo procedure i načine skladištenja. Hvala mnogo što ste govorili, zapravo budi se Nevena, samo jedan apel za sve sugrađane, pošto je ovo jedno veliko dostignuće od strane naših naučnika, nema potrebe ovo da uništavamo, možete pogledati da je sam natpis već uništeno, da je staklo koje ovde se nalazilo, a posljednje samo pre dva dana, već slomljeno, da je ova klupa uprljena, tako da hajmo da čuvamo nešto što je naše, a i vredno je sa druge strane. Pošto vazduh već nismo sačuvali, hajde da sačuvamo prečišćivače tog zagađenog vazduha. Hvala Danijela tebi i tvom sagovorniku.